Manuel je prvi put u Srbiji. Kaže da je veoma srećan što je ovog leta spojio lepo i korisno i što upoznaje nove ljude i druge kulture. Ovo je veoma dobro iskustvo zato što nisi kod kuće i upoznaješ ljude, a organizatori daju sve od sebe da upoznamo njihovu zemlju, o kojoj ranije nisam znao puno. Jedno interesantno iskustvo koje bih svima preporučio. Sa njim su i studenti iz Litvanije, Poljske, Grčke, Makedonije i drugih evropskih zemalja. Mogu da naučim puno novih stvari. Organizatori su sjajni. Ima dosta učesnika iz različitih zemalja i možemo mnogo da naučimo o drugim zemljama. Upoznajemo srpsku kulturu, ali takođe i druge kulture. Srećemo ljude iz drugih zemalja i mnogo mi se sviđa. Veoma interesantna prilika da upoznam Srbe i srpsku kulturu, ali i studente iz drugih evropskih zemalja. Osim studenata iz inostranstva, kurs pohađa i 15 studenata iz Niša kojima će ovakvo iskustvo u rodnom gradu dobro doći. Za mene je ovo odlična prilika za lično usavršavanje, sticanje nekih novih znanja i novih prijateljstva, bilo iz Srbije, bilo iz inostranstva. Petu godinu za redom studentska organizacija BEST organizuje kurseve i druženja. Igrica za mobilni telefon koja će biti napravljena pomoći će studentima i doneti im bodove na fakultetu. Stičemo neko iskustvo u organizaciji, a s druge strane se dobro zabavimo i znači nam to što postojimo uopšte u Evropi, što imamo šansu da putujemo i da upoznajemo ljude. Gosti iz inostranstva biću u prilici da upoznaju Niš i Srbiju, nauče po neku srpsku reč, probaju tradicionalna jela i pića i zaigraju srpsko kolo.